Dobar dan, dragi osmaci. Ja sam Maja Zagrađanin, a na današnjem času matematike radit ćemo sistem dve linearne jednačine sa dve nepoznate. U prvom polugodištu 8. razreda obradili smo pojam linearne jednačine sa jednom nepoznatom, sa kojim se vi susrećete i u mlađim razredima, i u 5., 6. i 7., koja se može svesti različitim transformacijama na najjednostavniji oblik ax plus b jednako 0, gdje su a i b realni brojevi i koeficijent koji stoji uz x a je različit od 0. Linearna jednačina sa dve nepoznate, znači nešto sada malo komplikovanije, x i y, ima oblik ax plus by plus c jednako 0. Znači imamo da su a, b i c neki realni brojevi, a i b su uz promenjive x i y, dok je c konstanta koja se nalazi u toj jednačini. Imate ovde primer, minus 2x plus y minus 5 jednako je 0. Znači ovo je samo jedna od linearnih jednačina sa dve nepoznate. Prepišite samo ovo, daćemo vam vremena, jer ćemo se malo baviti upravo ovom linearnom jednačinom. Ako u toj linearnoj jednačini promenjivoj x dodelimo vrednost 3, promenjivoj y dodelimo vrednost 11. Umesto linearne jednačine sa dve nepoznate dobijemo jedan brojevni izraz, minus 2 puta 3 plus 11 minus 5 jednako je 0. Proveravamo da li je ovo istinit brojevni izraz, odnosno istinita brojevna jednakost. Vršimo naznačene računske operacije. Dobit ćemo da je minus 6 plus 11 minus 5 jednako 0. Znači 5 minus 5 jednako 0, odnosno 0 je jednako 0. Na taj način dobili smo tačnu brojevnu jednakost, pa možemo onda da kažemo da je uređeni par brojeva x, y, 3 i 11 rešenje date jednačine. Na isti način, vaš mali zadatak je da proverite da je i ovaj sledeći dati uređeni par, minus 1, 3, još jedno rešenje ove iste jednačine, minus 2x plus y minus 5 jednako je 0. Znači, zamenite umesto x-a minus 1, umesto y-a 3 u datoj jednačini i izvršite tu proveru. I sada ćemo malo da definišemo rešenje. Znači, uređeni par x0, y0 je rešenje linearne jednačine sa dve nepoznate, x i y. Ako zamenom u jednačini, znači umesto x-a zamenimo x0, umesto y-a zamenimo y0, pretvaramo datu jednačinu u tačnu brojevnu jednakost, kao što smo imali priliku da vidimo prilikom prethodne provere. Svaka linearna jednačina sa dve nepoznate ima beskonačno mnogo rešenja. Znači, mi možemo da je rešimo na više načina. Dve linearne jednačine sa dve nepoznate formiraju sistem od dve linearne jednačine sa dve nepoznate. Znači, hoćemo da napravimo primer gde imamo različite dve linearne jednačine sa dve nepoznate i da vidimo šta se događa u tom slučaju. Opšti oblik tog sistema, dve linearne jednačine sa dve nepoznate, imate ovde zapisan. Pritom su a1 i a2 koeficijenti koji stoje uz promenljivu x u svakoj od jednačina, b1 i b2 koeficijenti koji stoje uz promenljivu y u svakoj jednačina, dok su c1 i c2 konstante koje se nalaze u svakoj od datih jednačina koje formiraju ovaj sistem. Zašto mi rešavamo sistem ove dve linearne jednačine? Znači, cilj tog našeg postupka je da pokušamo da odredimo zajednička rešenja jednačina datog sistema ili opet može se desiti da utvrdimo da u stvari tih zajedničkih rešenja nema. Sada ćemo da izvršimo proveru za ovaj sistem koji je dat, da li je uređeni par 1 minus 1 rešenje ovog sistema. Prva jednačina sistema je 3x plus 3y jednako je 0.
Druga jednačina sistema je x plus 2y jednako je minus 1. Daćemo vam vremena da prepišete ovaj sistem jednačina. U datom sistemu jednačina, ako promenljivo x dodelimo vrednost 1 iz uređenog para, promenljivo y dodelimo vrednost minus 1 iz uređenog para, dobit ćemo sledeće brojevne izraze. Znači, 3 puta 1 plus 3 puta minus 1, umesto x i umesto y jednako je 0, i 1 umesto x plus 2 puta minus 1, umesto y jednako je minus 1. Vršimo naznačene računske operacije i dolazimo do sledećeg sistema, odnosno do sledeća dva brojevna izraza. 3 minus 3 je jednako 0 i 1 minus 2 je jednako minus 1. Računamo levu stranu svake od ovih jednačina i dobit ćemo da je 0 jednako 0, odnosno da je minus 1 jednako minus 1. Znači, za obe ove jednačine sistema mi smo dobili istinite brojevne jednakosti na kraju provere, odnosno te zamene, i onda izvodimo zaključak da je uređeni par x, y, 1 minus 1, rešenje ovog sistema koji nam je bio dat. I sada malo da uopštimo ovu terminologiju. Znači, rešenje sistema dve linearne jednačine sa dve nepoznate, x i y, i neki uređeni broj brojeva, x0 i y0, koji kada zamenimo umesto x x0, umesto y y0 u obe jednačine, pretvara te jednačine u tačne brojevne jednakosti. Znači, moramo u obe jednačine da zamenimo ponuđeno rešenje sistema i da obe jednačine postanu tačne brojevne jednakosti. I sada ćemo da vidimo to na konkretnom primjeru. Znači, treba da proverimo da li je uređeni par 3, 2, znači na mestu x je 3, na mestu y je 2, rešenje sistema linearnih jednačina koje imate ovde dato. Prepišite ovaj sistem, pa ćemo zajedno izvršiti zamenu ovih datih vrednosti. Ako promenljivo x dodelimo vrednost 3 u obe jednačine, a promenljivo y dodelimo vrednost 2 u obe jednačine, dobit ćemo sledeće. 3 plus 3 puta 2 jednako je 16 i 3 minus 2 puta 2 jednako je minus 1. Sada računamo leve strane u obe jednačine, vršimo naznačene računske operacije i dobijemo sledeće. 3 plus 6 jednako je 16, odnosno 3 minus 4 jednako je minus 1. Izvršimo ponovo sa leve strane naznačene računske operacije i dobijemo konačno sledeće dve brojevne jednakosti. 9 jednako 16 i minus 1 je jednako minus 1. Ako obratite pažnju, ova prva je neistinita, odnosno netačna. Druga je tačna. Znači, zaključujemo. Dobili smo jednu netačnu i jednu tačnu brojevnu jednakost. Odatle možemo da izvedemo zaključak da dati uređeni par nije rešenje ovog sistema dve linearne jednačine sa dve nepoznate. Za domaći, preporuka je da uradite zadatak broj 200 iz Zavodove zbirke za završni ispit, a naravno po dogovoru sa svojim nastavnicima radit ćete i odgovarajuće zadatke ovog tipa iz zbirke iz kojih radite inače u svojim školama.